Alo. Emile. Jesi. Evo me u Beogradu. A stigo si već tamo? Pa. Pa nisi sa ovim pričao ovdje što si rekao da ćeš da vidiš. Pa možda ću ga vidjeti kasnije. Trebaju ovi njegovi da mi jave kad mogu da ga vidim. Pičko. Nisam mogao, idem kući, ne mogu. I još da ne mogu s njima. A? Pa ne mogu, bre, Srđan mi je zervirao istra. Ta me jebe, bre. Kada mi, koji su mu kurac vraćaju, ja. On pa smrta. Jedi, jebe. Za milion evra imam sranje, samo tako. Šta ti je rekao posle? O meni ništa jebi, ja ništa nemam. Boli me baš kurac. Neko da vidim sa vama jebi. Ja se ću ti ja zvat, čekam ovaj njegov, ne boješ da me zovne da, da vidim kada ovaj može, ako treba doći malo gore, ali mogu, nisam mogu, to, odmah sam zapalio, ne mogu ni u Agrokop, nigdje, mogu. Koliko sam nervozan i ne mogu da pričam. Ali bolje da me ne vidi ovako u pričku, da se smiri malo. Vidit će da je panika teška. Samo još treba on da mi se isprepada. To da, da. Razumeš? Ne znam, pizdu matrak. A onda kurec. Ja sam mislio ti sve završi pizdu matrak, sad mogu s tobom, ali ti kurec. Ma nisam, rečom ću, stajte. Ovdje za ovoga molim za 200 miliona da mi daje skontu, da mi daje meni te deskontu, im jebote Bog. Mislim, završi ja 100% s njima, tu nema greške. Ali ne mogu, nije, ja forciram. Kad bi ja skinuo ovaj jemstvo i to onda da kažem, aj sad jebi ga. Ubrzajte malo. A ne traje meni, ne znam koliko. Ma tebi malo fali jebi. Pa malo, baš malo, da ti kažem. 6 milijončica i gotovo. I zato neću sada remetim ništa. Znaš. Tu im krene frka, odmah svi se, znaš, povlači. Realno. Pozdrav. Zajsti ja kasnije predvičem. Ajde. Ćao.